Dobar dan svima, veliki pozdrav od mene, dobrodošli opet u moju kuhinju. Danas ćemo da spremimo jedan ručak koji je brz za pripremu, ali nadam se i da je ukusan. Od sastojka koje ćemo koristiti danas, koristit ćemo od mesa svinjske kare. Ja ovdje imam šres šnicli. Od povrća crni luk, 2 manje glavice seckane, malo šargarepe, jedna veća ili 2 manje, jedna paprika, naravno slatka, i jedna manja tikvica. Sve ovo vi možete zameniti nekim drugim povrćem i ja u ovom slučaju ću staviti evo ovo što smo i pripremili za danas. Koristit ćemo i kremu za kuvanje od začinja, biber i vegete. Ja sam ovdje stavila tiganj, on je već počeo da se greje. Prvo ćemo pržiti naše šnicle u tiganju na maslacu. Ovdje imam 50 grama maslaca. Umjesto svinjskog mesa naravno možete uzeti i pileće. Čekamo da se puter, odnosno maslac otopi. Maslac se otopio i stavit ćemo šnicle da se malo proprže na njemu. Dok se šnicle prže, mi ćemo dodati malo začine, kao što sam rekla, malo vegetice i malo bibera. To ćemo isto raditi i sa druge strane kada ih budemo okrenuli. Sada ćemo okrenuti šnicle. I začiniti ih i sa ove strane. I ostaviti ih dalje da se malo zapeču i sa druge strane da dobiju zlatno žutu boju. I evo šnicle su se lepo zapekle. Ja sam ubacila i petu jer su se one skupile, tako da smo malo i tu petu obradili. Sad ćemo staviti to sve u jednu, da kažem, činiju, tepsiju, već šta imate, jer ćemo to sve kasnije staviti da se zapeče. Kada budemo završili sa povrćem, prekrićemo to povrće preko ovih šnicli i to sve ćemo zapeći u redno. Na ovom istom maslacu sada ćemo da dinstamo luka. Luka se fino podinsta, dodat ćemo šargarepu. Dodat ćemo papriku. I tikvice. Sve ću ovo malo posoliti. I stavit ću malo biber. Pustit ćemo sad da se ovo povrće malo prodinsta. Povrće nam se malo prodinstalo. Dodat ću pavlaku za kuvanje, 200 ml. I ostavit ću povrće da se malo iskrčka u ovoj palaci. Dodajte i malo vode. I pustite ga da se krčka. Evo i povrće se malo prodinstalo sa pavlakom. Sve to ću prediti preko šnicli. Redno sam uključila na 200 stepeni, smanjit ću ih na nekih 160. Stavit ću preko foliju. To će se krčkati nekih 20 minuta.
Pomerit ću foliju da bi se to sve i odozgo lepo zapeklo. Idemo na pečenje. I došli smo do samog kraja. Sve se lepo zapeklo, kao što vidite. Prelepo miriše. Pa eto, jedan moj predlog da probate evo ovaj brzi ručak da spremite i vi kod kuće za svoje najmilije. Ja vas ovog puta pozdravljam. Prijetan dan i vidimo se naravno, odnosno čujemo se u narednom klipu. Pozdrav i ćao!